Drugo pitanje, šta je istina? Koji je Boži narod, Srbi ili Jevreji i zašto? Boži narod su oni koji žive po Božjem zakonu. To mogu da budu i oni koji se izjašnjavaju kao Srbi ili kao Hrvati ili kao Bošnjaci ili kao Meksikanci. Šta piše u Bibliji? Nije Jevrin onaj koji je po telu Jevrin, nego po duhu. To što neko Jevrin genetski potomak Avrama živi nemoralno, on se ne računa u Jevreje, on se računa u nezdobožce. Tako jedan Srbin koji živi nemoralno, puši, pije, kurva se, drogira se, ništa ne radi, blej, on se ne računa u Srbije, on se računa u nezdobožce. Obuzdovane.